Evo, ja hoću da kažem nešto ime naše odborničke grupe koja, Bogu hvala, nije malobrojna. Mi smo pošteno izašli na ove izbore. Nikog nismo napali, 4 godine mandata, a svi ste mi svedoci ovde što sedite, poštovao sam koalicione partnere i Demokratsku stranku i Socijalističku partiju Srbije. To sam radio apsolutno sve vreme. I sve one koji su ovde dolazili. To je apsolutno tačno. U kampanji naša grupa je verovatno, možda relativno i naivno, ko što se i danas osjećamo ovde, jer ja sam mašinski inženjer, pa ove literalna, što vi kažete, dela ne razumem, možda baš najbolje. Ja sam predstavio nekakve projekte koji treba da se dese u Vršcu. Građani su ti koji su trebali da glasaju, da li su za to što smo predložili mi, da li su za to što je predložila neka druga grupa građana, da li su za to što predlaže Socijalistička partija, Demokratska stranka i tako dalje. Znači, građani su izašli na izbore, glasali su ko je za šta hteo. Ja danas uopšte ne želim da se osjećam neprijatno, jer nam sledi svečana skupština. Uopšte, zato što je pokret Vršačka regija, Evropska regija, nudio dogovori pre ovih izbora koalicionim partnerima. S Demokratskom strankom smo se dogovorili. Mi smo dobili apsolutnu većinu u ovoj skupštini. 23 odbornika. I to ste sami rekli da je nesporno. Ako ima nekih nezakonitih radnja, vi slobodno, gospodo, izvolite, ja nisam pravnik, ja bi ovde bio verovatno na svom terenu kad bi razgovarali o mašinskim materijalima. Nisam pravnik, ne znam da li je sve bilo kako treba ili nije. Drago mi je da nam se priključili ljudi, da su nam se priključili ljudi iz Lige, i mi radimo nešto danas što je sasvim legitimno. S druge strane, vi želite, pokret Vršačka regija, Evropska regija, ima lokalnu listu. I nas zanima samo lokal. Ja sam to svima rekao. Bilo je još lokalnih lista. Šta mene zanima da ja čekam drugi izborni krug? Čekao sam, nema problema, jer sam tako se dogovorio sa partnerima, da to sačekam. Nema problema. Šta danas treba da čekam? Sutra je dan grada. Šta treba da čekam? Zašto? Mi da dolazimo ovde, da sedimo tako bez veze, sad je Živko Milucu ponovo pretio, hvala Živko, znači da li treba sada još svakog dana da trpim nekakve pretnje? Ja, vi, gospodo, pretnje, radite, ljudi, šta god hoćete, ja sad namerno neću da se sklonim, pa makar, evo, šta god vi smislite, uradite, nema nikakvih problema. Nikakvih problema. Znate zašto? Zato što ne radim ništa što je nelegitimno. Su građani glasali, je li pokret Vršačka regija, Evropska regija ima 15 mandata. Da li je naša kampanja bila dobra ili nije bila dobra? Nije bitno. Mi smo dobili 15, Demokratska stranka je dobila 8, Liga je dobila 3, to je 26, mi imamo većinu da konstituišemo organe vlasti i da opština nastavi da funkcioniše. Ako se vama to ne sviđa, to je, gospodo, apsolutno vaš problem. Ako postoje neke nezakonite, ja se ograđujem od svih koji su radili bilo šta nezakonito, odmah da kažem, i ovde i u drugim institucijama. Ja sam protiv toga, ja se ograđujem i neka nadležni organi apsolutno urade svoj posao. Ovde ovo ubacivanje listića, ove, svi mi ovde što sedimo znamo tačno šta se desilo. Prema tome, nema to veze sa... Pa svi mi znamo šta se desilo. Svi mi, ne želim da kažem, neka organi istraže.